Naši najmlađi od prvog do četvrtog razreda uzeli su učešće. Po sloganom biram da recikliram, što ih je vrlo motivisalo. Pravi se reciklirani papir, na njemu se kasnije pišu poruke. Zatim od limenke se prave upotrebni predmeti. Zapravo je pravo nadahnuće da od nečeg što treba baciti napraviti nešto novo, što će nekoga obradovati. Pišu se literarni temati, rade se likovni radovi, sviđa mi se, ne sviđa mi se, znači na istom papiru. Imamo dosta materijala, izabrat ćemo najbolje i mislim da će biti uspešno.